Evo, sreo sam drugara koji me podržava i koji isto razmišlja kao ja. Ne treba činiti loše sebi ni drugima, jer se sve vraća. Sve se vraća, sve se plaća. Kaže, nemoj praviti karmu, nego jedi sarmu. Baš tako. Smej se kad je najgore. Baš tako. Lako se smijati drugima kada su ugroženi, kad su u invalidskim kolicima. Treba im pomoći i babi da pređe ulicu. Tačno. I voliti curicu, a ne tačno. Kao voleti je, a ono silovati je. Tačno. Znači, ja sam za ljubav, ali bezuslovnu. Baš tako. Čim je ona uslovna ljubav, ja te volim kroz pare, ja te volim kroz stan, znači, to nije prava ljubav. Nije prava. I to je đavolska ljubav. Đavolska. I one žene što prodaju svoje telo, one znaju šta su uradile, ali nema. Ko sa đavolom tikve sadi, o glavu mu se obijaju. Baš tako. Kaže, bolje je raditi u maksiju nego biti u lažnom taksiju. Tačno. Želim ti sve najbolje, brale. Takođe, Kale, legendo. Hvala ti na podršci. Ništa, uvek, Kale. I nek si mi živ i zdrav i prav. Tačno.